poslala do prodavnice, a u stvari blesa djevojkom i samo je lik papuča i neće da ti se javi na telefon. Danas ćemo to da proverimo, idemo da špioniramo moje prijatelje 24 sata da vidimo šta rade preko dana. On inače uvek drži otključan. Samo da ne ovdje snima, samo... Jednoga četiri auta ispred nas. Ne razumijem, ne znam da ću smo ti ovdje izbacimo, znaš? Idemo sad njega da vratimo. Sreća žrtve, guh! Guh, pulove, maj! Cijelu opremu sam nabavio sa sajta spionskooprema.org. Imam olovke koje imaju u sebi kameru. Imam također GPS za auto da mogu da stavim nekome magnet na auto i da ga pratim. Imam još dosta cool fačica koje ćete vidjeti tokom klipa. Od najslabije do najskuplje, najjače špijunske opreme. Tako da ostanite do kraja i bacite like i subscribe. Također, sponsor ovog videa je Keydrop. Keydrop je sajt... Keydrop je CSGO case opening sajt, tamo što otvarate razne CSGO kutije. Ukoliko želite da igrate na sajtu, koristite promo kod GUH za 50 centi besplatno i 10% bonusa na uplatu. Također, uskoro pravim giveaway na Keydropu u vrednosti od 1500 dolara ili eura, nebitno, isto je. Tako da, koristite kod GUH i učestvujte u giveaway-u i također srećno sa otvaranjem. Sharky Blade s nekim likom, ja iskreno nemam blage koje batica. Mogu bi sada da odem, ti snimaj odavde, ja ću da odem da im dam ovu olovku. Da dam Sharky tu olovku nekako da pravno da mu uvolim. A olovka je, kao što vidite, znači ovde kad se pomeri ovo, ima kamericu malo. Olovkica također ima i mikrofon sa sobom, koji je ovde mali. Tako da izgledam onako baš kao profi špion. Ono što je najgore od svega što olovka... Druže, izgledaš mi baš profi špion. Kad nema, jesu što ne može da piše stvarno. Idemo sada do njih da im damo, da vidimo šta će se desi. Gde si legendo najveć? Gde si, vrate, Danilo? Sam x ponovo, te. Svi zove da sam rot. Nek će me rotne, staj počer. Bio sam tu u kraju, te vrako tebe, rekao da bane malo ti sjajem. Što si izjavio na telefon? Pa teo sam da te iznenadim. Bio sam tu u kraju, potpisivao sam neke ugovore i vrate, rekao da bane malo ti iznenadim. Šta si potpisivao ko mene u Rakovicu? Neko novo sponzorstvo ili? Neko sponzorstvo, da. Otkupio IMR ovdje u Rakovicu. Znate, vrata, došao malo do Rakovice, čisto da vam napravim neki biznis. Gde je, vrat? Šta si rekao, izvini? Čirilicu? Čirilicu, what the fuck? A ne? A ti? Lol, lol. Lol, šta je sa likovima? Čemu izresiranje moram? Šta je sa likovima? Ništa, momci. Idem da vidim šta je te ovaj lik. Malo naš, čisto mu objasni neke stvari. A što nastaješ duže? Aj, brate, vidimo se. Pa, brate. Šta se ovde dešao? What? Teo sam, ali ovaj lik sad se iskučio. Uzumeš, idem da vidim šta je bilo, čemu je problem. Ajde, vidimo se. Okej, zove Sharky. Alo? Jesi ti ostavio semisku u kafiću ovde? Jesam, ali otišao sam već, tebra, zapalio sam. Ti uzmi, brate, samo je ponesi Gajbi. A šta ti radiš posle, ali ostaješ Gajbi? Ostajem Gajbi, da, strimam u osi. Volim tu kemijsku brz, čuvaj mi je, samo dolazim posle po nju. Ajde, čao. Sharky je uzao, znači ljudi, hemisku, evo nas ispred njegove Gajbe. Idemo da vidimo kako će da prođe i da će nešto da da neki info. Hello, baby! Iako mu je bila skrivena kamera u kući... Ljubim te, čao. ...kući, Sharky se nije toliko izblamirao sem što je pričao sa devojkom i malo bio papuča, ali ne možemo isto da kažemo i za djelića kojeg smo uhvatili na delu. Baku su posjetili neki sumnjivi momci, a Guh ima ozbiljnu sumu novca u kući. O, udružalik mi ono namješta da mi ljudi odbijaju Gajbu, ono, zbog ogromne sume novca. What the fuck? Okej, znači evo nas ko Sharky tu zgradi. On je upravo stigao Gajbi. On inače uvek drži otključano. Živi sam. Šta je dobro? Ljudi, ovo je fake sve. Fake su pare. Mislim, nije sve fake. Pare su fake. U mom stanu. To je bilo, koristilo se za snimanje spota i ostalo tu. Šta stivaš se, zavio ga ja si, molim ti. E, si sapunjao mačora, burazir. Evo ti hemijska. Šta će ti hemijska, da ti onak šanku? Ne, nisi je stavio pored sebe. Znači, ova hemijska je u stvari
kamera i mikrofon u jednom. Jesi radio nešto iskreno, ono nešto baš ludo, buraz? Ti si joj snimao? Da. Kakav je lik, buraz, ja gledam, ja sam šok. Ali hemijska ne radi, pogledaj. Šta sam ja trebao da testiram, da krenem da potpisam autora pa da skontam? Ne, nego da ostaviš hemijsku ovde, buraz, kod sebe. A, što buraz. Nisi ostavio hemijsku? Ja sam teo da te uvatim dok ono kajgrliš. E, ovde bi bila savršena. Savršena pozicija. Jeste, baš bi je tu sad stavio i kao baš i Blaine-a prošlo. Važi. Dobro, brate moj. Dobro, ja sam došao malo, vidim kako si. Sljedeća žrtva nam je Alex, moja ljubav, moja simpatija na koju se ložim već duže vreme. Ona radi na splavu, tako da otišli smo i nju da posetimo. Okej, okay, znači evo nas sada ispred splavova, tu radi Aleksandra, moja simpatija. Kao Alex Bračar, sad ćemo da nju špioniramo malo, da vidimo šta ona radi i da je možda damo na poklon opet neku spravicu za špijune. Pogledajte ovo, budilnik koji ima u sebi kamericu, to bi mogao da je poklonim, da je bacim neku priču kao nikad ti ne dajem poklone, evo ga jedan od mene, jedan budilnik, da kad se probudiš, da se probudiš sa mislima na mene, a uskoro i sa mnom. A, remote wireless kamera, ponesem. A uskoro i sa mnom. Ne da se vidi, to ćemo skloniti, da ne zna da je kamera. Idemo da joj namestimo sve i da joj damo poklon. Ajmo, brate, dobra je mala. Moja beba. Okej, okay, dolaze neki likovi na splav. Sad ćemo da imamo posu. Da vidimo da li će Alex da im se javi ili nešto. O, samo da ne ovdje snima, samo... Ne to, ljubavi! Nema veze ljudi, ona je, to je njen posao, ona je hostesa. Ja nju i dalje gotim. Dobra je djevojka. Nadam se da će samo dovodit do stola i da ništa neće se desi. Pitaću je šta je bilo s ovim likovima i daću joj ovo na pohvalu. Gdje je ljubav moja? Imam pohvalu za tebe. Stvarno? Da, ovo je za tebe, znači budilnik, čisto kad se probudiš, da prva stvar koju pomisliš da budem ja. Budilnik, tako je. On je električni, morat ćeš da ga uključiš u struju i to je to. Ono, to je radi, ljud. Radi, da, to je za od mene. Baš je lijep. A ko su ti bili oni likovi, znači nisu nije ti to niko simpatija tu? Ne, znači ljudi su došli i pitali me za rezervaciju, ja sam ih odvela. Jel imaš puno rezervacija večeras? Pa ne imam ja, ima klub rezervacije. Jesam malo ljubomoran ja, zato moraš da paziš šta radiš. Ali dao sam ti sad ovaj budilnik da misliš na mene. Stavi ga tamo negdje pored kreveta, okej? Okay? Dobro, pa naravno. Stavi ga pored kreveta kad budeš spavala. Da ja vidim šta se dešava u krevetu tvojom. Šalim se, izvini. To je bilo... Fora. Nije budilnik ništa čudan. Znači upali ga. I navijaš alarm, sve lagano. Pa znam, valjda kako se budilnik uključuje. Tako je, vidimo se. Sljedećan posao, ajde, vidimo se ovih dana. Ne, lik je dao budilnik i u fazonu je, evo ti budilnik, inače on treba da stoji pored kreveta, upali ga samo, molim te, da mogu da te gledam ono što radiš. Nije čuda ništa kao, ali upali ga. Koliko se zbunio, jebote. To je to. A u što sam rekao ovo na kraju, sjebao sam se. A u što sam rekao ovo na kraju, sjećao sam se. Okej, ljudi, znači, pao je mrak, trenutno je oko 8 časova. Mi imamo ovdje GPS tracker spreman. To ćemo da stavimo na bakinog lamba da vidimo gdje ide i šta radi vrat naš. Trebalo bi da je tu u Buda baru. Sad ćemo da vidimo samo i šta radi i sa kim je. Da probamo da uvatimo neki kadar, da probamo da ga usnimimo i da vidimo gdje je tačno. Pa ćemo posle da odemo, da uđemo u garažu i da stavimo GPS tracker na auto. To. Evo ga baka u bijeloj majici. Au, jedva se vidi. Dođi ovdje. Koliko ćeš gambara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Šta ne? A ne znam sam na ribu, nema sam na ribu. Evo nije riba, ovo je morski plov. Ovo je rak, glupa. 4 porcije lignji, stavi nam, brate, neku mesinu. Daj nam neki New York strip, ribaj, neki T-bone, brate, pomešaj sa 3 i to to. Tu je M8-ica. A iza vas se nalazi Lambo. Ono što imam spremno, što ste vidjeli, jeste GPS track. Ali svaki ručak ovako izgleda, brad. Daćeš nam jedno 7 ribaja, 5 T-bone-ova, 16 gambora i ono, to je to. Tracker. GPS tracker koji ćemo mu sada zalepiti na auto, on radi kao magnet. Tako da ćemo sada to da stavimo i... Da ga pratimo, da vidimo gdje ide brat, da vidimo šta radi, e sad ja moram... A kad ja plaćam, onda je svrpo pola, otprilike.
i manje. Moram dobro da ga sakrijem, samo i naravno da ne oštetim auto, logično, jer ono, neću oplatim 500 evra. Čuj mene, 500, minimum bi bilo 500. Soma. Lada, ove su mu gume toliko zajebane, vrate, gde bi ja ovo? Evo ga, uspeo sam, ovde sam zalepio, to je to. To je to, stavljeno je, tako da sad ćemo da pratimo na telefonu, on čim bude izašao, moći ćemo da ga pratimo. Čuo sam po gradu neke priče da je krenuo opet da plaća reket. To ćemo da vidimo sutra, gde će on dođe i šta će radi. Evo nas ljudi, upravo je sledeći dan krenuo, znači ja se trenutno nalazim u autu. Stavili smo GPS tracker na bakin auto, na bakin Lambo, enoga on tamo. GPS se upalio, čim sam video da ide negde, pretpostavio sam da ide do Babaroge, enoga četiri auta ispred nas tamo. Postavio sam mu mikrofon sa onom olovkom takođe koju sam vam pokazao, enoga parkira sad tamo, snimi. Tako da čućemo sve što priča, bukvalno, i vidjet ćemo gde odlazi. Sad ću onda izađe iz kola, ja ću parkiram vamo negde da me ne bi video, moram brzo da stanem, da me ne bi video, aj se sakrijemo ovde, da uletimo brzinski. Idemo. Kad god, vrate, snimam neko špioniranje klinicu. Bežite, kidari, bežite! Šta ćete ovdje? Nemojte da vas vidi baka, ne tu, ne tu. Beži vamo, beži. Ja mislim da me je video, snimi ga. Evo ga. Tu. Idu u Babarogu. Dobro, ajmo. Pređi ovdje, pređi. Evo ga Šarketov auto. Evo ga guh ovdje. Koliko mi je lepa auto. Doći ovdje, evo ga, pozdrav se s nekim, doći, snimi ovdje, stiči. Odavde imaš savršen kadar, te vrati. Šta ti kao nešto? Šta ti sad kao? Koja velika? Ti rekao malo lepeću pogovor. Ne, s**, what the fuck, ko je ovo? Ne, s**, what the fuck? Ja ne znam koja velika, dođi ovdje, ja se vidim. Evo odavde možemo da ih vidimo, tu. Doći. Snim. Ko su ovi likovite, bro? What the fuck, ko su ovi likovite? Dobro, reketi, gledaj ovo. Šta, brate, kažu mi da nisi, brate, ispoštovo dogovor. Kako nisi, brate, smo se dogovorili. Ja sam donao, 30% je bilo, brate. Ja sam donao, brate. Čekaj, šta je sve, majmo? Donao sam Marku, brate, pare tamo. Koji Marko, druže, smo se ti ja dogovorili 40%, koji 30%? Bilo je 30%, nemoj da me zepla. Čekaj, šta sam, jebil, sad ti praviš majmu, šta? Ne razumem. Ali, brate, ja sam njemu odnao pare prvog. Sam odnao pare. A Buruz, nije problem što je prvo, problem je što smo se dogovorili 40%, ti si odnao manje. Ali on je rekao 30%. Ali koji on sa mnom priča, čoveče? Koji on? I koliko je to? A šta koliko je to, brate? Ja trebam da radim matematiku ili ti? Ja treba se bavim tim. Se praviti manje. Ne razumim, ne znam, očiš neki ja, brate, još 30, a? Pa, još 30, brate. Pao, brate, pa kako? Ne znam šta si ti planirao, šta si ti mislio, brate? Dobro, k***i ga, brate, ono, mislim, okej, kako god. Nisi. Ovo je... A zato je on bio sjeban onda kad se vratio i jebano. Pustit ću gore, pojero. What the fuck, kako pare izgleda? 30. Au, GG, ljudi. Jebi ga, izvini, tebra, nisam znao, brate. Ja ništa od toga izvini, brate. Pa znam, a tebra, jesmo, tebra, izvini. Jesi, tebra, jesi uvijek, brate, jesi. Okej, ovako, a? Upsi! Ništa, brate, to je to... Izvini, tebra, nisam znao, brate, izvini. Tebra, snimi ga, sad će proći, pa se ti ne vidi. Tu će da proći, ovako. What the fuuu? Au, tebra, nerealno. Ovo je tebra, najluđi klip koji sam snimio. On se sve. Nikad, buret. Baka je ostao da bleji posle vamu. Au, tebra, što im je dao novu? Moram ga pitam ko su ovi likovi, možda im je dugovo nešto ili nešto. Enoga Delić, snimi. Enoga Delić. Izlazi on, ide on negu. Idemo sad njega da pratimo, tovar. Nemo da li Delić nekom duguje. Da li će Delić da plati reket? Idemo sad njega da pratimo, tovar. Nemo da li Delić nekom duguje. Da li će Delić da plati reket? Možda onom liku te obrani. Ide. Ajde, idu u auto, nek, idemo. Bruda, gde su? Evo me, idem gajbi, brate, gde si ti? Ja taman krenuo, brate, baka me zvao, rekao da ste u Babarogi, ja rekao da zablejmo. Ja, Buraz, bio sam s njima, krenuo sam gajbi, moram da streamam. Reci od strane što je bilo. A nije ništa, ja dolazim, rekao, mama, brate, uželao sam te, se nismo se vidjeli brda. Kako ideš do gajbe, kolima? Da. Dobro, to. Da, vidimo se posle. Ajde. Volite, brat, ajde, nadam se samo da me ne lažeš, brate, nikad, jer si moj brat.
Ne, najveće, idem na k***, ono moje, znaš? Sada ćemo streamu. Ajde, čao, čao. Ladno, lik ide stvarno da streamuje. Ma da, sumnjiv je Delić, ljudi, uvek. Nikad se kod njega ne zna, razumete? U svemu, sad ćemo da ga mi pratimo, jednoga ispred nas, nismo mnogo daleko. Prije nego što sam otišao do Delića i uhvatio ga na delu, otišao sam i do Guha da ga posetim jer ima stan koji se otvara na šifru koju ja imam, tako da sam ušao da vidim šta radi, brat. Sljedeća žrtva je Guh. Sajan, koja je fora? Guhu je najlakše, u stvari, ući u gajbu i špionirati ga. Zašto? Zato što lik ima neku novu, modernu gajbu gde ima šifru. Ja znam šifru. Trebalo bi da je sad... Ja sam dao šifru drugarima. Trenutno u partiji Lola sa Delićem, idemo mu na gajbu da imamo šta on radi. Nadamo se da ne blaze maloletnica. Idemo sada, 4 tarabe, nešto svetli, nula. Kako ću ja sad da preidam? Evo, gledaj kakvu gajbu ima. Ti si ape, da igraš. A, nijemo. Imaš slušalice, nema čutim se. Pozdrav se, ja igru Lola sa Delićem. Glupo mi da mu ulazim te, bra. Guh pun love, bravo. 10. Ovo se fake para ljudi, ono sam spot. Vidite da vidimo koliko ima ovdje. Okej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ovdje ima prilike oko 10 soma, sigurno i više. Real. Snimi ga, snimi ga. Ajde vidimo, da vidimo šta ima. Ima Sony peticu ovdje. Dobar TV ima lik te, bra, da gleda. Dobro. Ima krevet, ovdje je strop. Evo i... No, sam da ima neće. Brat, evo je. Neko ublažimo, neko ublažimo. Da, da, bravo. Bravo, kao... Šta ti me pronaštim? Šta tebe boli kurac šta ja radim? Ćao. Bravo, kažem mu... Bajo, donos sam ti poklon. Čekaj bre, Delić, jao, sad si došao kad imam prvi wave dodat. Igra, vrati je na to lane-u. Hvala ti za pare. Ljudi, to bi bilo to od Guha. Guh... Ovo iz dnevne što si uzao. Iz dnevne lagara lova. Jeno ga, Delić, izašu tamo. Snimi, jeno ga tamo. Pukolno sad izašu. Ide li? Gled, Delić, kako hoda, buraz. Ljudi, ovo su one pare koje su ovi uzeli, oni procenat koji je baka dao. Uf, ne smijem to da pričam. Mislim da je još jedan sprat gori, tako da sad ćemo da uđemo. Nadamo se da je otpričano, sad ćemo da vidimo. Sim je dole. Jeste, jeste. To su zapravo moji ljudi, znaš, i onda su oni to mogli da reše. Samo ću ti. Nikad nisam bio jedin ovdje. Ćao, kaj bi ovdje? Idemo, idemo. Mogu sam pomeda nešto? Čuje se, da, čuje se dosta. Dobar je dečko, ajde da ga uplašimo malo. Čekaj, čekaj. Dolazi. Ti ima ljubi, da. Beži, beži. To bi bilo to za ovaj video. Obavezno bacite like i subscribe. A vidimo se u sljedećem klipu, a do tada, pozdrav. Oh my god, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always running. Dobar, dobar.